Evo drugi deo Turske ćemo da vam pokažemo u stvari u kakvom svincu mi živimo, evo. Evo, ovo nema smisla, ovo je tek početak, evo, pazi ovo, evo. Koliko nas... Oko, to su stvari tu. Koliko nas boli ovo, viš, evo, evo. Evo, eto viš. Eto, katastrofa. Snimi mene, ovo nije snimio. Hoće neko možda, evo, ali soba nam je uredna, evo, baš je uredna. Ja ništa nisam ponovio. Jedino što valja, to mi je ova sikter majica i sve ostalo je katastrofa. Ja sam ponovio neke majice da Bog sačuva. Evo imamo jednu tajnu, ćemo da vam otkrijemo. Na sefu je šifra 1401. U sefu, naravno, tompusi. Idemo dalje. Ti si mali, u stvari, onaj štrumf. Ja sam štrumf? Da. Evo ga lift, nam sada nema niko unutra. O, hvala Bogu, nema. Koji sprat? R. R. Idemo u R. Oko, rekao si da nećeš da jedeš hleb više. Mnogo sam debel. Prestani da jedeš hleb. Thank you. Sausage breakfast. Ali ovo je jednosmerna ulica. Nema veze, ja tu uvek remetim u saobraćaju. Thank you. Naždrali smo se. Luna dodala liniju u red, a Luna nikad više nije jela. Šalim se, nije strašno, s obzirom kako smo jeli u Egiptu, ovo je top, malo jedem. Idemo sad na sunčanje. Ali dobro, odgovara gospodine. 50 eura, nemate sitno. Pa šta da radim sada, da se izbacim napolje? Može za 10. Pa, ajde možemo neku vezu, nešto čisto, a poslije ako možemo da porazgovaramo. Ovo, ajde na turi. Hvala. Maco. Crna maca kod nas baš. Maco, šta radiš? Danas smo snimali klipove sa GoPro bazenom, bit će jako slatki, lepi, romantični. Da, ovo je hotel tour i sad možete da vidite tu neke snimke i to je to.
vers les ciels de Méditerranée. Échappons-nous vers l'horizon.